20-godišnje devojci iz Velike Britanije pozlilo je u avionu koji je prinutno sleteo na beogradski aerodrom. Ona je kasnije preminula, vraćala se iz Turske nakon operacije smanjenja želuca. Koje su prednosti i mane ovakvog zahvata i kada dolazi do komplikacija, gost jutra docent dr. Ognjan Skrobić, hirurg sa prve hiruške klinike Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. Ja vam želim dobro jutro i dobrodošlicu. Evo, pričamo, dešavaju se i greške u poslu, dešavaju se i propuste, ali, nažalost, u medicini to je uvek pogubno kada se greška desi. Hajde da pričamo o tome da je ovo izuzetno mlada devojka, zvala se Morgan, početkom januara je sa dečkom otputovala u Tursku kako bi se tamo desila operacija. U povratku avionu je pozlilo, a potom je i preminula, kako smo saznali, zbog komplikacija posle operacije želuca, i ovo nije prvi takav tragičan slučaj. Da. Pa mislim dalje i napuštaju Tursku praktično za sve što se desi, moraju da se snalaze sami i to je ono što je veliki problem. Bez da su su to razlozi za i protiv operacije želuca, to je smanjenja želuca. Znamo da mi operaciji, a do tada zaista je bilo mnogo primera, ali ljudi su neverovatno kako se odlučuju na taj rizik. Pa mi upravo posledica toga su i ovakve greške. Zašto se to dešava? Pacijenti odlaze nepripremljeni. Ovo je vrlo ozbiljna hiruška intervencija. Neću reći samo intervencija, nego kompletan program. I da bi se to pripremilo... U konkretnom slučaju, ono što su naši lekari primetili, da je povređeno tanko crevo, potom je došlo... Da ne govorim i o tom psihičkom efektu koji je stvarno izvanredan. Tako da pričamo o jednoj, ajde da kažemo, vrlo plemenitoj hirurgiji, naravno, ako vrlo bitno. Ko su kandidati pacijenti za ovu operaciju i dece? Znači, menjati neke navike, bar kod dece. Čini se da je kod odraslih to bude već kasno, je li tako? Pa, u principu, tu počinje je potrebno. Evo, kažu i Svetske federacije gojaznih, rekli je neetički medicinski turizam. Zbog čega tako konstatujete? Pa, do srčanog zastoja i onda je komplikacija za komplikacijom bila posle te situacije. Mnogi koji imaju velike probleme sa viškom kilograma se odlučuju na tako nešto. Pa je ovako. Treba, onda je tu neophodan i nutricionista, i endokrinolog, i kardiolog, anestezijolog, pa i psihijatar. Apsolutno, da. Kada se sve to ispoštuje, onda možemo da pričamo i toj celokupnoj uspešno i da kažemo da se to radi kod nas, u našoj zemlji, kao što ste i rekli, na vrlo ozbiljan i stručan način. Postoji u čitavom svetu, postoji kod nas, kažu preko 30% građana je gojazno, među njima i upozoravaju da će 2035. doći do naglog skoka broja gojaznih u čitavom svetu zbog načina života, zbog načina ishrane, jer vam ovo deluje kao ozbiljna pretnja, da li ima realnosti u tome? To je vrlo ozbiljno, isključivo se bave ničim drugim osim barijatrijskom hirurgijom. Takvih centara je već u Evropi dosta. Doktore, hvala vam najlepše. Mislim da je ovo bila vrlo važna tema za sve nas.